Zdravo, deco. Ovo je kanal Neda i magični svijet bajki. Hajde da učimo zajedno. Zdravo, deco. Ja sam Neda i danas vam pričam priču balerina. Elena je oduvek voljela balet. Želela je da se okreće isto kao balerine na pozornici, jer je išla da gleda sa svojom tetkom Krcka Oraščića u pozorištu. Međutim, kada se upisala na balet, obožavala je što ima i njene drugarice tamo i volela je da igra uz baletsku klasičnu muziku. Međutim, jedini problem je bio to što je Elena volela puno da jede. I to nezdrave hrane. Volela je slatkiše, pa je često preskakala obroke i jela samo slatko, čokolade, keksiće, ma svašta, svašta, samo da je slatko. Pa je tako na časovima počela da sedi. Boleo joj je stomačić. Nastavnica joj je govorila da mora da jede više zdrave hrane, ali ona nije htjela da sluša. I tako iz časa u čas ona je imala problem. Boleo je stomačić, sedela je na klupi dok su njene drugarice vredno vežbale. Kada je došla priredba, njene drugarice su učestvovale, a ona nije, jer nije uspela da savlada koreografiju. Bila je jako tužna, a nastavnica baleta je pričala sa njenom mamom, pa joj je rekla da mora da promeni ishranu Eleni i da Elena mora da jede mnogo zdravije. Tako je Elena, samo zato što je bila jako tužna, što nije nastupala, počela da jede. Malo povrća, malo voća, svega pomalo. Izbacila je slatkiše. Tako je Elena svaki čas bila bolja. Napredovala je i kada je došlo do sljedeće predstave, Elena je nastupala. Bila je jako srećna. Toj sreći nije bilo kraja. Pa je tako Elena odlučila. Od sada ću da jedem svaki obrok, i doručak, i ručak, i večeru. I svega pomalo, jer je to zdravo, jer mi daje snagu. A onda ću sebe da počastim sa jednim kolačem ponekad. Tako je Elena naučila veliku lekciju, jer je imala više snage da može da izdrži časove i da nastupa mnogo bolje. Ovo je kanal Neda i magični svijet bajki. Za više bajki kliknite subscribe. Ćao!